Poštovani gledaoci, dobar dan. Pre 7 dana napustio nas je Mirko Alvirović. Otišao je na svoju poslednju patrolu. Mirko je bio otac, novinar, urednik, ali pre svega prijatelj svima nama, svima vama koji ste ga pratili decenijama putem malih ekrana. Mirko je samo pregornim radom, maksimalnim požrtvovanjem, praktično ni iz čega stigao do legende. Do legende koja zapravo se ne pomenje samo u Srbiji, već u čitavoj Evropi, u čitavom svetu. Tako nešto u novinarstvu se praktično nikada ne postiže, ali Mirko je to uspeo. Uspeo je zato što je uvek bio prvi kada je trebalo da se radi, kada je trebalo da se žrtvuje. Uvek je stavljao probleme svojih gledalaca i čitalaca ispred svojih problema. I takav je bio do poslednjeg trenutka. Mi danas nećemo moći u jednoj emisiji da se podsjetimo svega što je Mirko postigao za 72 godine koliko je živeo, ali ćemo pokušati da kroz inserte iz naših emisija vidimo šta je to Mirko poručio svima vama i svima nama u prethodnih 28 godina koliko je nastajalo ime emisije Sat. Emisije koju je utkao celog sebe, sve što zna, sve što ume. Svima koji ste poslali poruke podrške našoj redakciji, zahvaljujemo. I tek sada, kada vidimo koliko je vas koji delite bol sa nama, znamo da je Mirko Alvirović uspeo u životu. Volili bismo da je doživeo da to i sam vidi. Poštovani gledalci, dobroveče. Dobroveče. Ovo je emisija Sat. Prva specijalizowana emisija Beogradskog TV programa, emisija o saobraćaju, automobilizmu i turizmu, koja ima za cilj da vas pravovremeno i objektivno obaveštava o svemu što se dešava u ovim oblastima. Sudeći po pisima koje ste nam uputili posle prve emisije, izgleda da smo pogodili vaše želje i interesovanja. Trudit ćemo se naravno da tako bude i u sledećim emisijama. Poštovani gledalci, dobroveče. Ovo je 100. jubilarno izdanje emisije Sat. Počeli smo pre 5 godina, tačno 15. decembra 1991. godine i od tada evo trajemo i trudimo se da na svaki način budemo aktuelni u svim oblastima koje pratimo. Jer sve što smo radili i uradili u proteklih 7 godina, uradili smo zajedno sa vama. Poštovani gledalci, po 400. put iz ovog prelepog ambijenta, dobro vam večer. I večeras, kao i u protokoloj emisiji, glavna tema je bezbednost dece u saobraćaju. Dakle, SAT nastavlja ono što radi od svog nastanka, pokušava da pomogne da se što manje strada u saobraćaju, a pogotovo vodi računa o bezbednosti mališana. Kao i obično, već na početku emisije želimo da vam skrenemo pažnju na svakodnevne greške koje zajednički pravimo u saobraćaju, bilo kao vozači i pešaci. Ovih dana magla zadaje velike nevolje vozačima, naročito u jutarnjim i večernjim časovima, zato ovako na početku emisije skrećemo pažnju da ako vozite po magli, budete pažljivi, usporite i upalite svetla. Recimo, statistika kaže da je u Srbiji u protekloj godini na putevima u saobraćajnim nezgodama svakog dana 5 ljudi gubilo život. U Beogradu svakog dana jedno lice je zauvek ostajalo na asfaltu. Uzroci su mnogi. Pre svega govori se o prebrzoj vožnji, nepoštovanju saobraćajnih propisa, alkoholisanosti i mnogim drugim faktorima. Međutim, malo je onih koji se ozbiljnije bave problemom stanja putne mreže. Koliko putevi utiču na stradanja i koliko su oni faktor bezbednosti u saobraćaju? Gledate primer nemara i neodgovornosti. Most bez zaštitne ograde, jedna od najcrnjih tačaka u Timočkom regionu. Umesto znakova upozorenja stoji ovaj venac. Opomena svima koji koriste ovaj most, ali i putarima koji već mesecima ovo gledaju, a ništa ne preduzimaju. Ovako je do pre nekoliko dana izgledao put od Mionice prema Divčibarama. Danas je ovako. Istina ne izgleda baš ubedljivo, ali važno je da su oštećenja okrpljena, to jest da su putari ispunili obećanja koje su dali nedavno u našoj emisiji.
verujemo da će sledeći primer i takako upozoriti sve one koji se nalaze za upravljačem da kad voze ne piju. Vi ste vozač. Šta se to dogodilo? Se dogodilo, struja su tu kad je bila stala, žena drnula i na kraj da se leke tako. Udarili ste on dubanj? Struja drnula i udarili ste. Poštovani gledalci, ekipa emisije Sad putujući prema Beogradu, odmah čim je prošla mali Požarevac, evo šta je zatekla na autoputu. Neko je prosuo šljunak i teodebeo sloj šljunka i svi oni koji su većom brzinom, a i bilo kojom brzinom naleteli na takvu situaciju, završavali su ovako. Evo, pogledajte ovaj automobil gde je završio. Ono što je vas najviše interesovalo je sigurno rubrika Predstavljamo. Dosta ste nam pisali i tražili da pokazujemo razne automobile. Mi smo se trudili da vam pokažemo sve ono što je novo stiglo na naše tržište i tako smo objavili oko 93 testa raznih automobila. Koliko je to bilo uspešno, procenit ćete sami, a mi večeras hoćemo da vam jednom retrospektivom pokažemo neke najzanimljivije detalje sa tih testiranja automobila, da se podsjetite i da sve to još jednom vidite. Poštovani gledalci, danas vam predstavljamo jedan neobičan automobil iz porodice Alfa Romeo. Ovo je Alfa 75. Na našem testu prosečna potrošnja je bila oko 9,5 litara supera, što znači da u oštroj vožnji i nije mnogo ekonomičan automobil. Motor je dosta bučan, naročito u višim obrtajima, a pri velikim brzinama osjeća se šum vetra, a prenosi se i buka sa točkova. Posebna zamjerka je ova obična takozvana šper ploča kojom se pokriva rezervni točak. U ovakvom komforu sa puno sitnih detalja pomalo je nelogično da japanski proizvođač nije našao za potrebno da ovaj drveni poklopac bilo čime obloži. To je naš utisak o Mazdi 323, a kakve će vaše ocene biti zavisi od toga da li imate 180.000 dinara koliko je treba platiti sa svim porezima i carinom i uz to još i dobru vezu da bar dođete na spisak potencijalnih kupaca. Pepeljera nije najpraktičnije smeštana, pa je najbolje da se u ovom automobilu odrehnete cigarete. Posebno zameramo što se vrata nedovoljno široko otvaraju, a kada se, recimo, malo krupnija osoba pomuči i smesti na zadnje sedište, nastaju nove nevolje. Ovi šrafovi na donjem delu prednjeg sedišta će mu, ako ne pazi, možda pocepati i obuću. Ipak, najveća mana mu je cena. Dakle, novi Kadett sa turbodizel motorom je veoma ekonomičan po potrošnji, ali nažalost i po opremi, što mu nije baš bolja strana. Zameramo što je instrument tabla suviše siromašna. Nema recimo brojača obrtaja, što bi dobro došlo jer je opasno vrteti ovaj dizel motor preko 5100 obrtaja. Nema čak ni običnu signalnu lampu koja će vas upozoriti da je gorivo na rezervi. O satu ili nekim drugim detaljima da i ne govorimo. Još jedna primjedba. Tapisom kod mnogo vozača se brzo pogužva. Izgleda da je podloga suviše meka. Šta će biti kad ovaj auto pređe 100.000 km? U prtežniku, koji je dosta prostran, gomila lima. Čudno je da IDA i Opel ovako lep i dopadljiv automobil prodaju bez najobičnije obloge prtežnika. Međutim, kao i obično, imamo neke primedbe. Evo, poslušajte pa ćete čuti. Malo je neobično da vrata na ovakvom automobilu škripe.
Poštovani gledalci, danas vam predstavljamo najnoviji BMW iz serije 3. Ubrzanje do 100 km postiže za 11 sekundi, maksimalna brzina je oko 200 km na čas, a na našem testu prosječno je trošio 10 litara bezolovnog benzina. Ovo je jedan od najbolje prodavanih terenaca na evropskom tržištu. To što u Evropi privlači kupce, verovatno najbolje objašnjavaju ovi kadrovi. Pajero je spretan, okretan i vrlo uspešan u savladavanju neravnih terena. U to smo se i sami uverili. Ono na što Peugeot posebno računa i što će mu biti jedan od prodajnih aduta, a reč je o jednom specifičnom detalju u ovom automobilu, jeste krov koji se otvara i ovako otvaranjem ovog krova praktično u prostoru za putnike dobija se više svetlosti, čovjek se osjeća prijatnije i ima utisak da vozi kabriolet, mada nije kabriolet jer je ovo staklena površina. Poštovani gledalci, evo ekipa emisije Sat u prilici je da vam ekskluzivno predstavim jedan dobro poznat stari sportski automobil. Kod nas ga zovu Lamborghini, a u stvari Italijani kažu Lamborghini. Ima motor od 12 cilindara, 5,2 litre, 420 konjskih snaga, a ubrzanje od 0 do 100 postiže čak za 4,7 sekundi. Posle premijere na salonu u Ženevi i probne vožnje na ostrvu Majorka, o čemu smo nedavno već govorili, novi Mercedesov sportski kupe kabriolet sa oznakom SLK stigao je i na naše puteve. Uz sve ono što ste čuli, poštovani gledalci, evo jednog zanimljivog detalja koji se ističe kod ovog automobila. Kad vozite noću SLK, on vam pomaže da bolje vidite put u pravcu skretanja. Za to služe ovi farovi u dnu branika. Postoje senzori koji u trenutku kad okrećete, recimo, upravljaču levo, pale svetlo koje obasjava levi ugao puta, svetlo je nisko, ne smeta onome ko vam dolazi u susret, na isti način kad skrećete u desno, pali se desni far i tako vam pomaže da lakše i bolje vozite i da ste sigurniji i bezbedniji. Ovo je kontrolni centar na kome se praktično prati kompletna operacija sastavljanja donjeg dela i karoserije za ovu Mazdu koja je trenutno na proizvodnoj traci. Poštovani gledalci, evo posle pune 3 godine ekipa emisije Sat ponovo je na Kopaoniku i na čuvenom prevoju Jaram. Dakle, ovo je ono poznato mesto zbog kojeg je često neprohodan put iz pravca Brusa prema Kopaoniku. Mi krećemo ovim putem upravo po ovim lošim vremenskim uslovima da vidimo kako to izgleda, da li uopšte putara ima na ovom pravcu. Evo, samo trenutak, ovde je jedan Jugo pokušao da prođe, samo malo, sačekajte. Vidite kako to izgleda ovde. Dakle, krećemo dalje da vidimo šta se dešava na ovom putu. Nadam se da neće biti problema, ali ekipa emisije Sat, kao i uvek, pokušava ovako s lica mesta da vas o svemu obaveštava. Krećemo. Vozila su, tako reći, zavejana ovde usput. Da vidimo da li treba pomoć ovom vozaču. Evo, za trenutak, stajemo. Jel vam treba pomoć? Malo da ga izguram nazad. Evo, ovo je još jedna prilika da budemo drugovi na drumu. Izlazimo da pomognemo čoveku. Ovo je
zaista neverovatno. Pravo nevreme. Nadamo se da ćemo stići do Kruševca. Idemo dalje. Evo uspešno ovde. I evo na prezentaciji ovog novog modela imamo priliku da vam pokažemo i ovako neobične jahače na kamilama, a ovo je svakodnevica ovde u Egiptu na Sinaju. Ono što mi ovde možemo da zabeležimo jeste jedan sasvim drugi ambijent, drugi način života, ali vratimo se našem automobilu i onome zbog čega smo došli na Sinaj. Još jednom uveravamo se da je novi dizelaš vrlo živahan, a put nam omogućava da proverimo maksimalnu brzinu i naravno vozne karakteristike ovog modela. Ponovo ulazimo u pustinju. Na horizontu spajaju se nebo, pesak i put. Poštovani gledalci, ekipa emisije Sat stigla je na jedno vrlo zanimljivo ostrvo između dve Amerike. Tu smo između Karipskog mora i Atlantskog okeana. Ostrvo se zove, bolje reći, francuski departman, zove se Guadalupe ili, kako Francuzi kažu, Guadalupe. A razlog što smo došli ovde je da upoznamo novi Clio 2. I evo, plovimo Volgom. S obzirom na širinu i na dubinu, zaista deluje kao more. Inače, kada je reč o Volgi, recimo da je dužina ove reke oko 3700 km. Kod Toljatija ili, bolje reći, kod grada Samara široka je 10 km, kod Uljanovskog široka je čak 40 km. Poštovani gledalci, nastavljamo satovu patrolu bezbednosti koju, podsećamo, radimo u saradnji sa MUP-om Srbije. Evo nas na 27 km pre Užica. Stali smo u mesto Prijanovići. Ova deonica, 27 km dugačka, je, kažu, izuzetno kritična. U proteklih 7 meseci na ovom pravcu se dogodilo 59 saobraćajnih nezgoda. Dvoje ljudi je izgubilo život, jedno teško povređeno, a 25 lakše. Vozač ovog presretača je načelnik uprave saobraćajne policije, znači prvi čovjek za saobraćaj kad reč o policiji je taj koji sada kreće sa autoputem. Da vozači ne budu zabludi, neće presretači zaustavljati uvek. Zaustavljat će kad je neko ekstremno, evo vidite. Ovo je zaista. Znači što vidite, dva zaista vozila, puna linija. Sad ću vam i uraditi ovako, paliti blinkere. Evo nas sa helikopterskom jedinicom Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije i zajedno sa njima u cilju preventive i veće bezbednosti u saobraćaju nadletećemo Novosadski put sa ciljem da pokažemo šta se na tom putu dešava, da upozorimo na sve ono što su uzroci sve većeg stradanja na ovoj izuzetno opterećenoj saobraćajnici. Evo, krećemo pa da pogledate šta ćemo zabeležiti. Poštovani gledalci, ekipa emisije Sat nadleće u helikopteru Ministarstva unutrašnjih poslova deonicu Novosadskog puta, pre svega deonicu gde je u toku izgradnja nove kolovozne trake budućeg autoputa od Beograda do Novog Sada. Kao što vam je poznato, rade se 33,8 km od Batajnice do Beške i ova deonica prema planu i najavama Republičke direkcije za puteve biće završena do kraja novembra meseca. Pre nego što smo nastavili putovanje, iznenadila nas je jedna neobična poseta gradilištu. Otkud vi ovako iznenada? Otkud vi, Mirko, ovako iznenada? Pa, mi pravimo patrolu da pokažemo šta to ministarstvo, odnosno putari, rade. A da li ima smisla da ja budem na drugom mestu, sem ovde sada, u jeku sezone? Dosta je nerovan kolovoz, tamo gde se prolazi starom deonicom, to razumem. Ali na novim deonicama ima dosta talasa. Koji je razlog?
imali smo problema oko nabavke bitumena u startu kad smo počeli da radimo, ali sad smo to doveli u meru koja je u okviru tehničkih uslova, tako da sad nema. Šta su tehnički uslovi? Koja je to radnost? Tehnički uslovi su, to je po iriju ispod 3 stepena. Na 4 metra merenje recimo letvom, putarskom, koliko može da bude rupa? Merimo komparaterom. Dobro, koliko može da bude otvori, koliko može da bude... 2 mm maksimum. Ovde nije 2 mm, ovde je od 4 do 8 mm. Pa ja nisam u podobu. Evo, ispravit ćemo i tu grešku. Kad bi čovjek ovde došao prvi put, išao iz Preljine i recimo hteo da ide u Rašku, gde bi skrenuo? A? Levo. A Raška je pravo. Čovjek bi po ovom znaku rekao da je Raška levo, a Čačak pravo. Je li tako? Evo, predlažem ovako, emisija sad preko vas, ljudi koji zaista vodite računa o saobraćaju, da poručimo putarima da dođu ovde da postave još jednu tablu, da se vozači ne bi zbunjivali. Ovu da skinu, a da postave pravu tablu. E, ova tabla može dobro da dođe onima koji idu iz centra Kraljeva. Njima je tačno. A ovi koji dolaze odavde, njima nije tačno. Dobro, sad ćemo da obavestimo nešto, nema problema. E, hvala. Ovde imate jedan pravi rebus. To je negde otprilike na 3. kilometru od Predejana. Znak koji kaže da je prestanak zabrane preticanja. Međutim, ovde je puna linija celom dužinom izvučena. Nekada je ovde verovatno bilo dozvoljeno preticanje jer ostaci linije isprekidane na to podsećaju. Ali vozač koji izde iz pravca Grčke, iz pravca Vranja, kad dođe u ovu situaciju vidi punu liniju, ali za trenutak možda i primeti ovo isprekidanu i nije siguran da li može da pretiče, da li ne može da pretiče, sme ili ne sme. A evo policije, odlično. Zdravo, omladino. Zdravo, gospodo. Nećemo na kafu, nego znaš šta? Da li je ovde dozvoljeno preticanje? Da li je ovde dozvoljeno preticanje po vama? Šta biste vi, ko pretiče sada preko ove linije, ode levo, šta biste mu rekli? A? Nije dozvoljeno. Po propisu. Pa evo, puna linija. A to je greško, znači, to je kada... Upravo mi to pokušavam da kažemo. Putari nisu valjano obavili svoj posao. Ima na nekoliko, ima na 3-4 mjeseca prema Vranju. Znači... Upravo to hoćemo da slikamo. Ovde je bio dubok kolotrag. Evo pogledajte za trenutak sliku da se podsjetimo kako je ovo ovde izgledalo. Tada smo pozvali i putare i policiju i sve nadležne da otklone, da to zakrpe, jer bi se mogla desiti tragedija. Nažalost, tragedija se na ovom mestu desila. Putari su stigli i sve ovo zakrpili. Dva dana kasnije posle vašeg onoga, posle vaše misije. Šta je to bilo zapravo? To je bio kanal, jedan veliki kanal, 200 metara dug. Šta ja znam, to je bila rupa neka velika. Momci su naišli, nisu mnogo nišli brzo. Ulećili su taj kanal, izgubili kontrolu, to su toškovi popadali, sve se polomile, one felme, ono. Udarili su ovaj kontrol, izgubili orah, izgubili život. Evo nas konačno na pravom šumadijskom autoputu. Od mesta Dići do Preljine vozit ćemo se više od 40 km. I ovako gledajući, prvi utisak je zaista sjajan. Poštovani gledalci, nalazimo se u Ženevi pod kupolama ženevskog sajmišta Palexpo. Juče je ovde počeo 66. međunarodni salon automobila. Kuda ide svetska automobilska industrija i kako će se dalje razvijati? Da li će na to pitanje i koliko dati odgovor Tokijski motor show, jedan od najposećenijih u svetu, teško je reći. Poštovani gledalci, večeras vas pozdravljamo iz Pariza sa velike međunarodne izložbe automobilske i prateće industrije. Ekipa emisije SAT nalazi se u Frankfurtu na 59. međunarodnom salonu automobila.
Došli smo ovdje da vas obavestimo o svemu onome što predstavlja svjetska automobilska industrija, a ovo je jedna od najvećih izložbi automobilske industrije u svijetu. I evo jedne posebne zanimljivosti. Ovo je, kažu, najveća kineska limuzina. Brojimo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dakle, 10 metara dugačka limuzina koja obeležava proteklo vreme. Predsjednički automobil. Mnogi ovdje zastanu za trenutak da se slikaju, da se podsete na stara dobra vremena, kako Kinezi kažu. Gledate možda posljednji put ovu organizovanu kolonu, takozvani eskort. Ovako je Josip Broz sa svojim gostima, državnicima, zvaničnicima i naravno suprugom Jovankom Broz vozio se u koloni, organizovanoj koloni, a obično je tu bio i špalir građana koji je put kojim je Broz prolazio posipao cvećem uz puno aplauza. I tako je bilo u ono vreme. Kada je prvih dana posle prestanka NATO agresije naša ekipa obilazila porušene mostove na svim putevima, izgledalo je prosto nemoguće da se sve ovo sanira i popravi. Razaranja su delovala stravično. Međutim, upravo tih dana u mnogim razgovorima sa stručnjacima iz putne privrede i železnice dobili smo uveravanja da će se rešenja naći i da će se saobraćaj kako tako ipak uspostaviti. I zaista krenulo se u poslove sa puno entuzijazma i želje da se obnovi ono što je porušeno. Šta reći, sve ovo što nam se svima dešavalo ne treba zaboraviti, ali se ipak treba okrenuti budućnosti, okrenuti nekim vedrim, boljim, perspektivnim temama. A sada sledi ono čime se naša emisija ponosi. To su naši mladi dizajneri, maketari. Ovi momci, to je naravno samo deo onih koji nam pišu i šalju crteže, praktično rastu sa satom. Punih 8 godina zajedno s nama osmišljavaju neke nove modele, prave neke makete, trude se da pokažu kakvi su talenti. Evo, mislim da je najduže s nama rastao, a i već odrastao, naš saradnik već, Ivan Marković, čovjek koji je diplomirao na Fakultetu primijenjenih umetnosti. Ivane, kako sad takav mladić gleda na sat? Pa kao jedan veliki profesionalac, kao jedan odrastao čovjek, to je to. Znači, sat je ipak bio nekakav pokretač. Da, naravno, to je bila jedna kapisla koja je sve ovako gurala. Naravno, i sad je doterala do toga da sam i diplomirao i sad nastavljam dalje. Evo da predstavimo i ostale naše goste večeras. Tu je Ivan Obradović iz Beograda, pravi talenat. Zatim Pavle Trpinac. Moram da priznam da su ideju za okupljanje mladih dizajnera i maketara dali gledaoci iz Niša i da smo odmah krenuli sa postavkom štanda na Beogradskom salonu gde smo 9 godina izlagali najbolje crteže i makete. S ponosom ističemo da se, zahvaljujući ovoj akciji, povećao broj studenata Fakulteta primijenjenih umetnosti u Beogradu na katedri za industrijski dizajn, a mnogi su po završetku uspeli u tom poslu čak i u inostranstvu. Poštovani gledalci, videli ste najveću atrakciju Beogradskog salona automobila. Mi se ponosimo što je ovaj model na našem štandu. Zato vas pozivamo da dođete u halu 1, da razgledate zaista ovu prelepu Ferrari Rosu, ali da dođete i kod nas ako imate najnoviji broj Revije Sad Plus sa kuponom, delimo 1000 Burago automobila. Jednim kuponom dobijete jednu maketu automobila, naravno koliko god puta pokušate.
a pripremili smo 10.000 ovakvih maketa automobila. Jel imate automobil? Nema, ovo je prvi novi privatni auto. Dakle, prvi automobil koji smo dodeli je otišao u Ćupriju, čovjek je prvi put imao svoj automobil i evo sada prvi put imate svoj nov automobil. Pa ovo je zaista, još jednom molim aplauz, ovo je prava stvar. Bravo, čestitam još jednom, ovo je zaista zadovoljstvo i za nas kao emisiju da upravo dobije poklon, nagradu onaj kome taj automobil treba. Zabeležili smo i onaj najvažniji trenutak kada je u tu gomilu ubačen jedan jedini pravi ključ, kojim će neko od čitalaca Sat Plusa startovati i odvesti kući svog Logana. Sada je u ovom brdu ključeva, a ko će ga dobiti vidjet ćemo već početkom juna. Konačno, dobitnik je tu. Evo nas u Dači ovdje u Beogradu, Integra Motors, dakle salon gdje se prodaju automobili i dobitnik, tačnije vlasnik tog pravog ključa je sa nama. Hoćete se predstaviti? Zovem se Zoran Kaznovac, iz Zemuna sam, oženjen sam, imam porodicu, suprugu, ćerku, sina, trenutno nezaposlen. Dakle, evo šanse da Dači posluži i za zaposlenje? Svakako, neki prevoz, vidjet ću. Ovo je vreme godišnjih odmora, pa naravno i putovanja. Mnogi će automobilom na more, pa smo odlučili da napravimo jednu patrolu od Beograda do Crnogorskog primorja. Želja nam je da prođemo ovim pravcem i da vam pokažemo sve šta vas očekuje na putu i sve ono što vam može biti zanimljivo na ovom pravcu. Posle Crkvina ulazimo u kanjon Morače. Ovo je deonica koja je za mnoge možda i najopasnija, ne zbog toga što je toliko kolovoz loš, koliko je problematično to što ima puno krivina i što mnogi vozači pretiču tamo gde zaista ne bi smeli. Uostalom, evo da vidimo kako izgleda taj kanjon. I evo ga, u jednom trenutku je krenuo, ovog trenutka moramo da skrenemo desno da bismo ga sačuvali da ne dođe do direktnog sudara sa kamionom koji je naišao u susret. Evo, vidjeli ste šta znači ako čovjek u svakom trenutku obrati pažnju i na druge vozače i na njihovo ponašanje, uspjeli smo da mu pomognemo da ne doživi ono najgore. Nažalost, uvek se mora razmišljati o svemu i posmatrati sve ispred i iza sebe, a ovaj vozač jagodinske registracije broj 193-47, nadamo se da će ovo zapamtiti za sva vremena i nikada neće doći u takvu situaciju. Sada idemo iza njega da vidimo kako će se dalje ponašati. Nadamo se da mu je ovo bila dobra pouka. Alo, poštovanje, da li je to ministar Lompar? E, poštovanje ministre, Mirko Alvirović je ovdje, emisija Sat Revija, Sat Plus. Radimo patrolu od Beograda do Budve i putujemo kanjonom Morače. I sad ovdje smo zabeležili neke stvari. Da li ste raspoloženi da date neku izjavu oko nekih problema na koje mi ukazujemo? Mogu da da, samo ako budem u poziciji da znam odgovore na to vaše pitanje. Ovo je 20 km od Kolašina. Most, tačnije ograda, izgleda tako. Kad bi se pešak naslonio ozbiljnije, pao bi u ambis. Može li se hitno nešto preduzeti da se ovakva mesta saniraju? Jer ja se slažem da u Crnoj Gori ima puno mostova, slažem se da treba puno da se radi oko toga, ali ovo su stvarno kritična mesta gdje ograda ničemu ne služi. Odmah ćemo mi reagovati, otići će inspektor za putove to da vidi i da će direkcija nalog preduzeti Crna Gora put. I to vam redni, tako da neće biti problema. To je 20 km od Kolašina, jeste prema Podgorici. Mjesto Osreći. Jeste. Traka kojom se vozi je oštećena, kolovoz je ispucao i ima dosta neravnina, a ograda pored puta je prilično loše obeležena. Zaustavljamo se za trenutak kod ovog drugog klizišta i pokušat ćemo da odgovorimo na neka pitanja koje vas interesuju. Zvaćemo prvog čoveka zaduženog za autoput kroz Makedoniju da čujemo šta kaže o svemu što se dešava ovdje na pravcu od Katlanova do Velesa. Evo, zvoni telefon. Halo, je li to gospodin Borče? Da. Poštovanje gospodine Borče, Mirko Alvirović,
iz emisije Sat. Mi smo se ranije javljali da pitamo šta je s ovim radovima. Možete li učiniti da se malo popravi signalizacija, da se poboljša? Da li na tom planu vi nešto možete uraditi? Može da se uradi, samo jedna napomena da mi kao javno preduzeće za održavanje nismo uključeni u ove radove, nego radove izvodi akcionarsko društvo Granit, ali pošto smo u korelaciji s njima, ova napomena će stići do njih i ja se nadam da će poboljšati signalizaciju. I na kraju ovog obilaska Troje beležimo još nešto zanimljivo. Ovde možete da obučete opremu odore kao što su grčki junaci, tačnije trojanski junaci iz tog vremena nosili. Dođite ovamo kod mene. Dakle, Hektor, Agamemnon, Lepa Helena i Ahil, a ja sam Odisej. Ide još jedna raskrsnica i ovde bi trebalo da skrećemo levo, ali putokaza nema. Skrenuli smo levo i odmah posle raskrsnice je benzinska stanica. Svratili smo ovde, idemo da učinimo jedno dobro delo. Ovde na pumpi smo napravili mi znak i evo ovako piše Trebinje. Sad ćemo zalepiti tamo na onu tablu i nadam se da će mnogima pomoći dok se putari ne sete da to naprave kako valja. Ja mislim da je ovo sad dobro. Evo ovde gde sam ja, ovo je, kažu, Carigradska džada. Zašto Carigradska džada? Pa svojevremeno, ovo je bila prava džada za sve trgovačke karavane od Dubrovnika do Carigrada. E, ovaj most, ova na Drini Ćuprija, ima svoju istoriju. Zaista, mnogo je toga pretrpela, ali je odolela vremenu. I evo, poštovani gledalci, posle pređena 62 km od graničnog prelaza, zaustavljamo se na jednoj važnoj, ključnoj raskrsnici. Ako idete za Halkidiki, a to je naš pravac, odavde do mesta gde se račvaju putevi za Sitoniju i za Kasandru ima 95 km. Ako idemo do Sitonije, tačnije do Neos Marmarasa, prećete odavde 152 km, ako idete kojim slučajem do Haniotija, Pevkohorija, do tih destinacija, negde oko 138 km. Najmlađi član onog sporta koji mi rado pratimo, to je karting, Dušan Borković, isto veliki šampion, dobitnik zlatne kacige, da ja sve ne nabrajam šta je to važno. Karting je ono u što mi verujemo. Jel se spremaš za Formulu 1, Dušane? Pa, voleo bih da vozim, ali ne znam da li ću dotle stići. Kažu, svi vozači Formule 1 su u stvari bili prvo dobri u kartingu. I Čeda je počeo od kartinga. I Miroslav je vozio karting, evo tebe, u kartingu ostavljaš prava priznanja. Šta dalje? Pa, ne znam. Voleo bih da pređem za iduću sezonu, ne znam šta će još da bude, ali voleo bih da vozim negde u inostranstvu. I ove sezone sam vozio jednom u inostranstvu u Mađarskoj, to je bio zona kup, to su vozili Austrijanci, Česi, Slovaci, Poljaci, tako još neke zemlje, ali bih volao da odem i negde šire. Kada je 16. aprila na Uskrs na stazi Bahrein čula se himna Srbije i kada smo na postolju videli našeg šampiona Dušana Borkovića, Ducu, ja verujem da nema čoveka u Srbiji kome srce nije zaigralo. E, upravo čovek zbog koga je mnogima srce zaigralo je danas u studiju. Duco, dobro nam došao. Još jednom čestitke.
Ono čime se svi ponosimo jeste upravo to što je na svetskom nivou prvi put u tom šampionatu čula se himna Srbije. Hvala vam puno na ovako lepo najavi. Velika mi je čast kao i uvek da budem vaš gost. Prvi put, malo pre smo rekli, pre 23 ili 4 godine sam gostao, evo me i danas ovde. Mi smo ponosni, meni je veliko zadovoljstvo, pratim te od malena, znam koliko si uporan, istrajan, ništa te nije pokolebalo i stigao si do onoga što je svima nama zaista za ponos. Videli ste barem deo onoga što je Mirko Alvirović bio u prethodnih 28 godina. Deo njegovog životnog puta opisala je naša koleginica Vesna Dedić u emisiji Balkanskom ulicom, koja je i dalje dostupna na YouTube kanalu. Međutim, Mirko Alvirović nije sat. Mirko Alvirović je tvorac sata. A ovi ljudi koji su iza mene, oni čine Sat Media grupu. Ovih 38 ljudi koji su ovde iza mene i iza kamere zapravo pišu patrole, snimaju, testiraju automobile. Ovi ljudi dizajniraju, fotografišu i svakih 7 dana donose ono što vi gledate na vašim malim ekranima. I Sat Media grupa je, zahvaljujući ovim ljudima, izgrađena u prethodnih 28 godina. I nastavit će i narednih 28 i ko zna koliko još. Budite sa nama i u godinama koje dolaze. Budite sa nama i sledeće nedelje. Prijatno i doviđenja.